Starleta bez dlake na jeziku progovorila u nepoznatim detaljima. Učesnica Elite Neli Ahmić pre dve dana je napustila reality na nekoliko sati. Kada se vratila, svima je u Bijeloj kući rekla da njen bivši muž Asmin Durđić i starleta Stanija Dobrević žele da je oduzmu dete putem peticije. Međutim, Stanija se sad oglasila i rekla da ta priča nema veze sa istinom, zbog čega će Anelinu sestru Situ Ahmić tužiti. Tvrdili su da ja nekome branim da viđe dete, a danas tvrde da ja nekome oduzimam dete. Dogovorite se, gospodo, sami sa sobom. Sita je prošle nedelje tokom uključenja u emisiju izjavila da ja branim Asminu da šalje novac i da viđe dete, za to je ide tužba. A ove nedelje su prosuli priču da ja oduzimam nekome dete i za to im ide tužba, rekla je Dobrovićeva.